hiljadu razloga za proteste ljudi. Ovo je samo iniciona kapisla, znači za sve ovo što se dešava u Srbiji. Ja sam neko ko se dosta kreće po terenu, po celoj Srbiji i vidim sliku i u Boru i svuda gde su došli neki strani investitori, koliko se vodi računa o ekologiji, šta se dešava i kakav je vazduh, gde je prvenstveno ovo borba protiv tih investitora poput Rio Tinta i šta znam takvih sličnih, a mnogo ih je i to je nešto što je razlog zašto ljudi protestuju. Ako se predamo pre nego što smo počeli da se borimo, onda smo izgubili sigurno. Svaka borba nije laka i nikad nije bilo u istoriji Srbije i srpskom narodu lako da se izbori sa nekim zlom ili nesrećama koje su pogodile ovaj narod poslednje vreme. Tako da ni ovo neće biti lako, ali eto, borit ćemo se jer volimo ovu Srbiju za razliku od nekih koji predstavljaju ove ljude koji protestuju kao neke, šta ti ja znam, naciste, šta već slušamo na medijima, već to ne liči dinašta. Tako da mislim da treba da pokušamo da se borimo, a volimo svoju zemlju. Ovo se tiče svih nas i mladih ljudi, pre svega, svi su dotaknuti ovim pre ili kasnije. Znači, zato mislim da treba stvarno da se ljudi probude.